Danas je kod nas u gostima mama Marina koja je rodila četvoro dece. Pre četvrtog deteta rodila je troje potpuno zdrave i prave dece, međutim sa četvrtim je imala jedan problem, odnosno njen sin Despot je rođen sa deformitetom koji se zove rascep usne ili kako u narodu kažu zečija usna. Marina, dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan, bolje vas našla. Ja sam sad rekla, da, vi ste rekli da se ne priča mnogo o ovom problemu i zato smo hteli da malo raširimo svijest o tome jer se i to dešava. Vi ste uredno vodili trudnoću sa Despotom, je li tako? Da, apsolutno. S obzirom da je on moja četvrta beba, bila sam upućena u sve što je potrebno da jedna majka u trudnoći vodi računa. I eto, desilo se, kao što ste rekli, vidi se na ultrazvuku, tačnije trebalo bi da se vidi, pogotovo kada je u pitanju tvrdo tkivo. Usna i može da promakne jer je to meko tkivo, ali nepce bi trebalo da se vidi. To se može videti posle 12. nedelje trudnoće. Vi ste radili ovaj 5D ultrazvuk, je tako, i čak se ni tu nije videlo? Ja sam radila 5D ultrazvuk koji sam inače u svakoj trudnoći radila u nekom, otprilike, petom mesecu. Baš iz tog razloga, da bih videla da li, eto, ne daj Bože, postoje neki problemi u trudnoći. I, nažalost, nisu videli. Promaklo im je. Promaklo, da. I šta se dešava vi zapravo kad ste se porodili, saznajete da postoji problem? Da, da. Na porođaju ja onako doživljam jedan veliki šok, s obzirom da nismo znali. 9 meseci slušala sam o tome kako je trudnoća uredna, kako ne postoje nikakvi problemi. Po porođaju saznajem da sam rodila dete sa teškim deformitetom. Tako vam je rečeno u tom trenutku? Da. Doktori, nažalost, nisu bili čak ni upoznati o čemu se radi, kakav je to deformitet, kako se zove, koji ima, naravno, naziv rascep usana i nepca. Samo da mi je tada rečeno da se radi o tom deformitetu koji postoji, sa kojim se deca rađaju, malo se govori o tome i malo se zna. Ja nisam imala nikakvo znanje, ali opet bilo bi mi lakše da sam znala da se deca rađaju. I da postoji rešenje. I da postoji rešenje. Samo da mi je to rečeno. Da mi je rečeno, beba će biti odvežena za Beograd. Tamo će to biti rešeno. Ne, meni niko ništa nije rekao. Jesu oni vama pokazali Despota kad ste se... Da, oni su meni Despota pokazali i to je jedino što nije bilo kontakt koža na kožu, koji sam ja, eto... Već prošla, tri puta. I jako mi je bitan taj kontakt prvi. Toga nije bilo. Čak nisam ni u naručiju uzela Despota. Nisu mi ga dali. Samo su mi ga pokazali. I on je odmah po rođenju sanitetom odvežen za Beograd u Tiršov. Ja sam ostala u bolnici. Na lični zahtev sam, naravno, izašla što pre. Već posle 2 dana ja sam puštena. I vi tada saznajete u stvari šta je problem? Da. Tačnije, saznajem ja odmah tog dana, jer je suprug otišao sa bebom u Tiršovu, sa Despotom, i on tamo dobija sve informacije. Iz prve ruke od doktora, koji to svakoga dana imaju, gledaju. Šta su oni rekli? Oni su rekli da to mnogo gore izgleda nego što zapravo jeste. Nažalost, Despot ima najteži oblik. On ima rascep, obostrani, totalni rascep usana i nepca. I on spada u jedan od najtežih. Oni su nam tamo sve objasnili. Objasnili su nam da je tu 90% hirurgija, leči se, odnosno rešava se hirurškim putem. Da, operacijama. Ali naravno, u Despotov proces rešavanja i lečenja tog problema je uključen ceo tim lekara. Ko sve učestvuje tu, sem hirurga? Pa dosta. Hirurg je, evo da kažem, hirurg i ortodont, oni su onako na prvom mestu. Jako je bitno to, vilica, proteze koje dete u tom trenutku treba od rođenja da nosi. E kako sada to kreće, da kažem? Šta je prvo što su radili? Prvo se njemu u Tiršovoj rade, bukvalno tog prvog dana života, sve analize. Zato što postoje i te udružene anomalije. To je u slučajevima kada rascep nije izolovan kao samo da je rascep u pitanju, nego je posljedica nekog sindroma. I onda tu postoje udružene anomalije, gde dete ima još neki problem, odnosno još neku anomaliju koja nije vidljiva golim okom. Kasnije se tek otkriva. Kasnije, jeste. Razni ti sindromi su tu u pitanju, baš postoje dosta. A šta to može da bude, na primjer, sluh još? Da, može da bude nekad su sindromi u pitanju. To je
kao posljedica nekog sindroma koje dete ima, gde može da bude da dete psihički kasnije, odnosno mentalne sposobnosti, da su mu, to su te neke udružene anomalije. Kod despota to nije srećom slučaj? Kod despota srećom nije. Kod njega je utvrđeno još prvog dana, kad su uradili te analize, ne baš prvog dana, ali posle kad je rađena ta genetska analiza, tom genetskom analizom je utvrđeno da je kod despota u pitanju samo rascep za koji je on imao genetsku predispoziciju. Zato što sam u porodici ja imala već takav slučaj. I on dobija aparat, šta dobija prvo? Da, on dobija, dete treba što pre da mu se odradi ta proteza koju on treba da nosi do prve operacije. Prva operacija je operacija usne. A kakva je samo ta proteza? Ta proteza se radi od silikona, uzima mu se otisak i kako je despot rođen, maltene nije imao nepce, ona zapravo imitira. Da, ona pokriva ceo taj deo koji je praznina između usta i nosa. To je prazan prostor bio kod despota. Ona je pokrila taj deo, olakšala hranjenje, a njena najbitnija funkcija je da spaja i da taj rascep čini manjim. Dakle, ona približava u stvari nekako. Da, tako je, tako je. Ona te otvore spaja. Da bi kasnije bilo lakše da kada se operiše, pretpostavljam. Jeste, kad se operiše, onda je to mnogo manje posla za lekare. Ne samo to, nego je mnogo manje... Manje trauma za dete, verovatno, da. I mnogo su bitne te proteze, mnogo su bitne. Mi imamo sreću, zato što, kad kažem, mi mislim na Srbiju, imamo sreću jer imamo jednu vrhunsku doktorku koja je najbolja na Balkanu i koja izrađuje te proteze od silikona. I ona je deo despotovog tima. Da, i ona je deo tog despotovog tima i to, moram da napomenem to, da sam jako srećna, ali despot ima stvarno izvanredan tim lekara na čelu sa hirurgom, Branislav Trifunović koji je njegov hirurg, koji je definitivno najbolji, jedan od najboljih hirurga. I šta se dešava? Kada, znači, on ima prvu operaciju? Despot sada puni uskoro 4 godine. 4, da. Pa da, mi smo malo zakasnili, zato što i korona, a i neke komplikacije koje, eto, nažalost, dolazi i do toga, do komplikacije u lečenju. Prva operacija se radi do negde 5. meseca. Do, to možda bude 3., 4., 5. mesec. Operiše se usna. Onda, posle toga, sledeća operacija je nepce, zatvaranje nepca. Što je teži rascep i veći, kao što je, nažalost, slučaj kod nas, to onda više puta mora da se radi. Znači, nepce, evo, mi smo radili 2 puta i radit ćemo ga sigurno još 2 puta. Šta se desilo? Popuca taj... Da, jednostavno, tkivo ne prihvata, organizam vraća na pređašnje, na ono stanje sa kojim je, kako je on rođen. I suviše veliki rascep. U tom slučaju mi sada radimo i neke genetske analize da se proveri stanje njegovog tkiva. Da li možda njegovo tkivo ne prihvata... Pa prosto da se zna kako da se u budućnosti pristupi. Da, da bi znali, da. Tako da to je jedan, ceo opet vraćam se na to, tim lekara. Problem najveći je govor deca rođena sa rascepom. Kako on sad govori? Pa on sada ne govori najbolje, zato što je njemu nepce, trećina je još uvek otvorena. Taj proces nije završen. Taj deo gde je meko nepce, to je resica koja ima veliku, naravno, ulogu u govoru. Njemu je resica podeljena na pola i on nema funkciju tu koju treba da ima. Samo da vas pitam, kažu, ono što sam ja čitala je da do 13. godine negde mogu da se rade operacije i da se... Tako je, da, do 13. godine. Šta vas još čeka? Kakav je sad put dalje? Pa, ja mogu da kažem da smo mi sada prešli možda tek trećinu tog puta. U početku se rade te takozvane funkcionalne operacije koje zatvaraju nepce, zatvaraju usnu, onda slede te korekcije. Kada se despot rodio, njemu je rečeno, to jest meni je rečeno da će despot imati između 7 i 10 operacija. Sve to do te 13. godine, dokle se vilica razvija, koliko sam razumela, to traje do tad. Despotu još nisu gotove te funkcionalne, znači nepci još nije gotovo, a ni usna. Tako da smo još na tom... prvom delu. Dobro. Ali već ste postigli mnogo i evo mi smo imali prilike da vidimo fotografije despotove. To već izgleda dosta drugačije. Da, da. Znate kako, to ne izgleda sada tako loše spolja, ali unutra
još uvijek to nije. Ali kad smo razgovarali, vi ste rekli da mnogo znači što ima stariju braću i sestru i da prosto da se bori. Jeste, tako je. On se bori. On je stvarno jedan pravi mali borac. Ja sam presrećena što on raste u tako velikoj porodici gdje ima stariju sestru i dva starija brata. I onda ga, da kažem, borba sa njima natera i da progovori, i da vikne, i da se izbori za sebe i baš je onako jedan borac što i treba da bude. Sigurna sam da ćete vi to izgurati, jer na kraju krajeva i sami ste rekli da niste imali mnogo saznanja oko ovog problema, a da ste kasnije, jel tako, upoznali dosta roditelja i da su vas kontaktirali. Jesam, da, kasnije, moram i to da napomenem, ja sam posle porođaja naišla na jednu grupu na društvenoj mreži Facebook, koja se zove Rođeni drugačiji, Rasce Pusana i Nepca. I to mi je dosta pomoglo jer sam tu spojila se sa nekim majkama. Prosto čujete i druga iskustva. Mnogo su mi bila bitna samo ta iskustva. Saznanje sa medicinske strane dobila sam od lekara. Stvarno, u Tiršovoj svi lekari su sve što sam tražila, dobila sam odgovor na svako pitanje koje je meni stvarno potrebno. Na kraju krajeva ovo što pričam, ja znam od lekara koji njega leče. Ali razgovor sa nekim koji je to prošao, što se tiče emotivnog dela, roditelji zaista prolaze kroz jedan težak period kada saznaju za bilo koju dijagnozu, a kamoli deformitet koji... Zato mi hoćemo i vama da se zahvalimo što govorite o ovome i sigurna sam da će i nekim drugim roditeljima to mnogo značiti. Hvala puno. Hvala vama što ste bili danas naš gost. Hvala.